Majo, kako izgleda sad, evo, kakav je prvi utisak po povratku u realnost? Dobar dan, znači dobro večer. pa iskreno da vam kažem, malo sam još uvijek zbunjena, iznenađena. Iskreno znam kako sam grešku napravila, morat ćemo još dosta toga da porazgovaramo. Ja se javim sa tatom pa ću vidjeti kako će to sve funkcionisati. Ali za sada još uvijek sam onako u neizvjesnosti, pa vidit ćemo. Majo, evo on sad razgovara sa bratom. Nisam par ne metara od tebe. Šta misliš, šta mu sad zameraju? Misliš, šta se sad dešava? Opet ste se posuđali, on nam je rekao opet si napravila scenu. Šta misliš da se dešava? Smatram da jednostavno on nikada ne daje onako konkretne odgovore, uvijek je tu negdje na pola, ali njegove emocije su usmjerene ka meni, ja sam u to sigurna, samo bih voljela da bude konkretniji, onako jasniji, onako muški da odgovori na cijelu ovu našu priču, jer to nije ni malo mala stvar da bi neko... U to smeru sada ići, on je rekao ako se opametiš bit će sve u redu. Tako. Da. Da, jako je ljut, on ne podržava ovo, to je sigurno. Opet kažem, nije mene vaspitao da ja takve stvari radim, da možda neko sa moje strane bude povređen, bespotrebno, ali nisam mogla da kontrolišem svoje emocije, ja mislim da tako neće ovo prihvatiti. Naravno, voljela bih da sedamo svi tako razgovaramo, da vidimo da li to može da se reši, pa ćemo vidjeti, vreme je tu da... Tak je rekao da ga neće primiti u stan, iako ste vi svakako planirali tu neku budućnost po izlasku iz realitija. Pa, neće, naravno, jer je dosta ljut i zbog svih svađa u posle vreme koje su se dešavale, njegovih uvreda i mojih. Pa ne znam što da kažem, ako bude sve bilo kako treba, vremenom će sve to doći na svoje, ali opet kažem, vidjet ćemo. Jesi se nadala ovakvom plasmanu, obzirom da si stvarno u prošloj sezoni daleko otišla? Pa da, u prošloj sezoni sam bila peta, ove nisam, hvala svim ljudima naravno koji su me doveli do super finala, ja sam neko ko je zastupao drugačije stavove prošle godine, pa ove godine sam uradila nešto totalno drugačije, ali opet kažem, neki ljudi su uradili mnogo manje greške pa su prošli gore nego ja, vjerojatno zato što ja sam bar onako iskrena, kad uradim nešto, ne zamera mi se toliko jer se vidi da sam onako i pozitivna i blesava, pa opet nekako znam to onako muški da iznesem, ali jednostavno, naravno, to je za svaku osudu i opet kažem i da ovdje što sam dogurala, zaista sam srećna i hvala svima koji su me podržali, pa kako god bila. Ako tak je rekao da ga neću primiti u stan, da li ga ti ipak večeras vodiš sa sobom? Pa večeras ću otići samo u stan, malo da ohladim glavu, da odmorim od svega, da porazgovaram sa svojim tatom, sa svojom mamom, dekom, porodicom, tako da večeras ćemo provesti veče odvojeno, pa ćemo sutra vidjeti kako ćemo za kraj, tvoja mama je rekla, isto pitali smo Takija, tvoja mama isto ne podržava vezu sa Janjušem. Ako oni kažu, ako oni kažu ne može, to je to, šta ćeš da uradiš? Naravno da poštujem mišljenje svojih roditelja, to je meni na prvom mestu, ali sam neko ko...